Zdravo i dobrodošli na Kutak ukusa. Ako već niste, obavezno zapratite ovaj kanal da ne propustite ni jedan novi recept jer redovno objavljujem recepte koji se spremaju brzo i lako. U današnjem videu delim sa vama ideju kako da od hleba i još samo par sastojaka napravite kompletan obrok za čitavu porodicu. Ovo je naravno i ideja kako da iskoristite stari hleb ukoliko ga imate, ali na ovaj način možete da spremate i bilo koju veknu hleba, baget i slično. Ovaj recept je super kada nemate puno vremena, recimo posle posla, posle fakulteta ili prosto kad želite da pojedete nešto domaće i ukusno. Ovo je nešto nalik na picu ili možda neku pirošku, a za detaljan recept ostanite do kraja ovog videa. Veknu hleba najpre isecite ovako po dužini kao ja na snimku. Ja sam ovdje koristila jednu konzervu paradajza bez ljuspice. Vi naravno možete dodati i kečap ili što god volite i obe strane vekne hleba sam premazala paradajzom. Ukoliko je vekna hleba stara ili ako je vaš hleb malo tvrđi, ima onako tvrdu koricu, uvek je dobro da ga premažete sa malo mleka pre pečenja, dakle pre svega ovoga premažite obe strane vekne hleba mlekom. Ja ovoga puta to nisam radila jer je ovaj hleb bio zaista jako mekan, ali kažem ako koristite neke tvrđe vekne, obavezno to uradite jer će tokom pečenja da se dodatno stvrdne pa će možda biti i previše tvrdo. Dobro sve to razmažite, dobro premažite obe strane i ovdje će vam još biti potrebno, odnosno ono što sam ja koristila su šunka, dakle oko 100 grama šunke, 100 grama šampinjona, nekoliko listića kulena, nekoliko listića slanine, jedno jaje i 100 grama rendanog sira. Sve ove sastojke prosto nabacajte onako kao za picu i ovdje naravno možete da koristite upravo sve ono što trenutno imate u kući, odnosno u frižideru, jer sam tako i ja radila. Dakle, posle šampinjona dodajem nekoliko listića kulena i na kraju sam dodala po 2 lista slanine na svaku veknicu hleba. Ono što je važno je kad krenete ovo da pripremate, uključite rernu i dok vi sve ovo radite, rerna će se zagrejati, ja je uključujem na nekih 180 do 200 stepeni. Premazala sam sve ovo malo maslinovim uljem i ide u rernu na svega 10 minuta, odnosno samo tek toliko da se slanina malo zapeče i da onako bude hrskava. Dok je to u rerni, ja sam umutila jedno jaje sa malo soli. I kad je slanina ovako postala blago hrskava, prelila sam obe strane jajetom i dodala oko 100 grama rendanog sira. Ja za ove svrhe najviše volim da koristim gaudu ili mozzarelu, ali vi naravno možete dodati koji god sir volite. Ja volim puno sira, tako da kad se to lepo zapeče, bude onako fino, sočno. I posle ovoga vraćamo u rernu na opet još nekih 10 minuta na 180 do 200 stepeni, tek toliko da se sir istopi i da se sve onako lepo zapeče. I to je sve. Ovako izgleda kad je gotovo. Ja sam začekala da se malo ohladi pre sečenja i ukus je zaista odličan. Ovo je toliko bogato, sočno i vi mi naravno pišite vaše utiske i podelite ovaj recept sa prijateljima. Obavezno lajkujte, komentarišite i uživajte. Prijetno!